Logor za decu. Pa toga nigde na svetu nije bilo. Nažalost, jeste. U Drugom svetskom ratu u logore je oterano 68.000 ljudi sa Kozare, od toga 23.000 dece. Dečji logor Jastrebarsko osnovan je 12. jula 1942. godine, u kome je ubijeno više hiljada dece. I taj broj bi bio za 12.000 veći da nije postojala žena plemenitog srca, borac, heroj Dijana Budisavljević. Znaju istoričari, neki preživeli logoraši i njeni retki potomci. Ali zato u slavu i čast da se oživi sećanje i oda priznanje ženi koja je vodila najveću humanitarnu akciju u okupiranoj Evropi tokom Drugog svetskog rata u Beču, 9. Bečki okrug, Rosolenda, postavljena je spomen ploča i dat naziv parku Dijana Budisavljević. Frau Maljar, diese heutige Eröffnung des Parkes Diana Budisavljević ist eine internationale Bedeutung für die, kann man sagen, für die ganze Welt. Welche Bedeutung hat es für die Stadt Wien und für den 9. Bezirk, diese Eröffnung des Parkes Diana Budisavljević? Es soll zeigen, dass wir noch immer an die Nazizeit denken, an den Faschismus denken. Es ist nicht sehr lange her, wie der Zweite Weltkrieg war. Und er sagte schon Weltkrieg. Das heißt, es geht weit über unsere Grenzen hinaus, dass wir an eine tolle, mutige Frau denken, die als Österreicherin mit einem Serben verheiratet in Kroatien jüdische Kinder, Roma-Kinder, Kinder, die sonst verfolgt waren und im KZ gesessen sind, befreit hat. Haben Sie welche Pläne in der Zukunft in diesem Park? Weil Sie haben in Ihrer Ausrede gesagt, dass das ein lebendiger Park ist, dass der Kinderspielplatz ist. Planen Sie etwas, einmal ein Denkmal oder zum Andenken für diese Dame, einmal im Jahr etwas Kulturelles in diesem Park zum Durchführen? Also ich danke für die Anregung. Ich halte das für eine ausnehmend gute Idee. Und durchs Reden kommen die Leute zusammen und so wie wir jetzt reden, ich halte das für eine sehr ausgezeichnete Idee und werde das dann gleich mit dem Herrn Präsidenten besprechen, weil mir haben die Lieder sehr gut gefallen heute zur Veranstaltungseröffnung. Mir hat das Gedicht sehr gut gefallen. Also eine Bildungsarbeit zu machen und Gedenken an Diana zu denken hier in ihrem Park, halte ich für eine tolle Idee und das machen wir sicher. Ja, für die Stadt Wien, diese Bedeutung, das ist eine Erinnerung an den Antifaschismus, internationale Bedeutung. Was sagen Sie als Frau, diese mutige humanitäre Dame, diese Österreicherin, warum war sie im Hintergrund? Im Hintergrund einfach, weil wir kennen Schindlerliste mit 1200 so gerettete Juden, aber die Dame, was da 12.000 Kinder gerettet hat, was können Sie dazu sagen? Und die Helden sind immer männlich, dass es auch weibliche, dass es Heldinnen gibt, das ist auch in unserer heutigen Gesellschaft noch nicht so präsent in den Köpfen, aber das soll ein Zeichen sein und ein Zeichen setzen, dass wir auch Frauen vor den Vorhang bitten, die Großartiges geleistet haben. Und auch wenn über sie kein oder vielleicht noch kein Hollywood-Film gemacht wurde, so ist sie in unserem Herzen drinnen und die Dankbarkeit ist groß, sehr groß sogar. Sie ist vor den Vorhang getreten und da ist es egal, ob es dann den Hollywood-Film Schindlers Liste gegeben hat oder nicht. Ich bin ganz stolz, dass wir an eine Frau erinnern hier. Sama inicijativa je proizišla iz našeg društva, iz našeg udruženja, zato što je od samog osnivanja je bila potreba da u gradu Beču prezentiramo ljude koji su dobar simbol saradnje srpskog i austrijskog naroda.
Prema gospođi Dijani Budisavljević je učinjena jedna velika nepravda, jer ona je bila stalno u nekoj anonimnosti. Znamo listu Schindlera koje je 1200 Jevreja spasio u Nemačkoj, ali pitanje zašto ta plemenitost te žene i to herojstvo koje je postojalo u Drugom svetskom ratu, zašto to nije došlo više do izražaja i zašto ljudi nisu na tome radili ovih 50-ak i više godina, da kažemo? To je dobro pitanje, ali je pitanje koje zahteva zaista mnogo dublju analizu. Ono što se zna je da je 1945. godine, kad su partizani ušli u Zagreb, da su dnevnike Dijane Budisavljević konfiskovali, ona je naime vodila dnevnika svakom detetu da bi posle rata deca znala ko su i odakle su, da bi znala svoje poreklo. Dnevnici su zaplenjeni, tadašnja neka komisija je to jako loše radila, tako da je ogroman broj dece koje su spašena i koje su bile u porodicama raznih drugih ljudi do svoje smrti, a mnoga dece koje su još žive i danas tek saznaju da im je poreklo sasvim drugo od onoga kako oni misle. Da li planirate u budućnosti još ovakvih divnih projekata, divnih ideja i šta sledeće najavljujete? Hvala vam najlepše, da se nadovežem na ovo što ste rekli. U ratu pobednika i poraženih nema. Ima samo žrtava i onih koji su preživjeli. I mi koji smo ostali danas, bez obzira koje vere, koje nacije, mi, deca, unuci onih, možemo samo da se potrudimo da fašizma kakav je tad postojao više ne bude i da rata više zaista ni na koji način ne sme biti. Ekskluzivna vest, razgovarali smo sa upravom 3. okruga i predložili, naravno to je sad već na dugom štapu za sad, ali da se u 3. okrugu jedna ulica ili jedno javno mesto dodeli naravno Vuku Karadžiću. Obeležavanje i na ovaj način, skroman mora se reći način, imena jedne žene koja je u teška vremena, kad se mala greška plaćala glavom, smogla snage, hrabrosti, želje i volje jednom Austrijankom, da iz tih krvavih, moram reći, logora fašističke Hrvatske u tom periodu izvlači toliki broj dece, izvuče toliki broj dece, naravno sa saradnicima, zaslužuje pažnju i vrednost. To je jedno, znači ta ljudska dimenzija, da takvi ljudi ne ostanu zaboravljeni. Jer mi recimo, i vi ste svedoci, imamo u istoriji dosta ljudi koji su se bavili sličnim delatnostima, spašavali, znate, čuli ste verovatno za Schindlerovu listu. Ali o Schindleru je pisan veliki broj knjiga, snimani su filmovi i tako dalje i tako dalje. Znači, neko je stao, neko je spoznao. Nažalost, iza ove žene, Dijane Budisavljević, Obser, malo je ljudi stalo i malo se kod nas znalo. Smatrate da bi trebalo više na tome raditi, što se tiče nas kao ovde dijaspore i ljudi koji živimo, i po vama šta je to što bi, u kom pravcu bi mi trebali da širimo ljubav, zajedništvo, jednostavno da tu istinu izvedemo na videlo? Apsolutno, mislim da su to trenuci kad svaki narod u svetu treba, a pogotovo danas u teška vremena. Znate, mi stalno govorimo i sad smo se u ovim ovde izlaganjima pozivali na teške godine, ratove, sačeljavanja i tako dalje. Međutim, mislim da je i danas teško vreme. Mislim i danas u svetu postoji desetine ratova koji se vode. Postoje opasnosti, krize. Mislim da mi, narodi u Evropi, trebamo da pokušavamo da izvlačimo ono što je zajedničko i da nalazimo zajedničke, da nalazimo spone, da nalazimo ono što je u našim mentalitetima istoriji zajedničko. Stoga jednostavno mislim da je ovo vrlo važan moment. Broj 2, šta se tiče u buduće, ubeđen sam da u buduće mi imamo načina, mogućnosti, razloga i osnove da odnose između dva naroda proširi. Sa austrijske strane mi smo imali razgovore pre nedelju dana sa nadležnima za kulturu iz Ministarstva kulture. Oni planiraju, to još uvek nije definisano u potpunosti, oni planiraju da 2015. godina u pogledu kulture, umetnosti bude namenjena Srbiji. Prema tome, ostaje da mi zajednički pokušamo da nađemo ono što nas spaja, da zajednički nađemo ono što će nas ovde da prezentira u najboljem svetlu i da nađemo ono što će građanima Austrije koji u Srbiji ne znaju ništa, da jednostavno približi tu zemlju i dokaže, pokaže
da smo mi deo Evrope, da smo mi evropski narod koji tradiciji, istoriji je vrlo vezan sa ovim prostorom. Gospodine ambasadore, mnogo vam hvala za ovaj razgovor. Nema na čemu i drugi put. Želim vam puno uspeha u vašoj emisiji. Hvala vam. Pa čitao sam na internetu o toj ženi, raznorazne medije su davali informacije. Hoću naročito da spomenem Srpsku omladinsku organizaciju u Innsbrucku. Oni su prvi objaštavali o njoj, pa sam onda i čitao da je dobila orden od Srpske pravoslavne crkve, da su u raznim gradovima, da je ona dobila svoju ulicu. I onda mi tako palo na pamet da bi ta Austrijanka, da dobije u glavnom gradu, isto takođe neki svoj park, neku svoju ulicu. Dijanina priča je, ona se izdiže iz svih nacionalnih okvira. Zato što je ta njena priča veoma lijepa, ona spaja ljude. Zato što bez te dozvole tog njemačkog oficira, odnosno austrijskog oficira, ne bilo moguće da ona izbavi tu djecu iz logora. Spasla među brojne srpske djece, jevrejsku i romsku djecu. Poruka svega toga za mene je ne treba odustati, treba se uključiti. Imam utisak ponekad kod Srba u Beču da su oni malo frustrirani, da oni misle da ne nailaze na neko razumijevanje kod gradskih i državnih vlasti. Ali naprotiv, mora čovjek samo uključiti i mora argumentovano da iznosi svoje želje i svoje zahtjeve. Kroz dijalog idemo naprijed, ne treba odustati. Dali bismo vam sunca trak, radosti našega života zrak, blagu reč, kaplju kiše, ali sada vas nema više. Da se ne zaboravi, da se nikada ne ponovi. Ova akcija je bila jedna od najtežih i po broju spašenih najobimnijih humanitarnih akcija vezanih za koncentracione logore u Drugom svetskom ratu. Ipak od posljedica boravka u logorima posle spašavanja je umrlo oko 3200 dece. Mnoga deca nisu ni saznala za svoje poreklo. Posle Drugog svetskog rata Dijana se vratila u Innsbruck da živi. Neka sva deca sveta budu latice jednoga cveta.